Elektroenergetska situacija u Srbiji je stabilna i pored izuzetno visoke potrošnje električne energije u proteklim julskim danima. Uz tropski talas koji je doneo rekordnu potrošnju, zabeležene su i lokalna olujna nevremena, ali nisu pričinjena oštećenja na elektrodistributivnoj mreži. Snabdevanje je redovno i u regionu Srema, gde je prošle godine zbog oluje došlo do pada dalekovoda u opštini Šid i prekida u snabdevanju električnom energijom više hiljada potrošača. Elektroprivreda Srbije saopštila je da je na mrežu elektrodistributivnog snabdevanja zemlje pušteno i 300 MW iz reverzibilne hidroelektrane Bajina Bašta. Ovim je postignuta dodatna energetska stabilnost celog sistema, a nisu zabeležena iskakanja pojedinih delova. Radi obezbeđenja potrebne količine energije u zimskom periodu u toku su i redovna planiranja remontna održavanja termoenergetskog sistema u ovom letnjem periodu.